22. po redu sednica Skupštine opštine Aranđelovac u ovom sazivu biće održana u petak, pored izveštaja o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci ove godine, zatim usvajanja PDR-a za pojedine lokacije i seta poreskih zakona. Šta će još biti na dnevnom redu, pitamo predsednicu Skupštine Desanku Milanov. Vi ste već u uvodnom izlaganju i u vašoj uvodnoj najavi rekli da je kad se održava sednica, u koliko časova i mesto gde se održava. Što se tiče toga da li će biti još nešto na sednici Skupštine, za sada nemamo nikakvih dopuna niti predloga dopuna dnevnog reda. Ja moram samo da dodam da je na 22. sednici pred odbornicima set odluka, set akata koja u krajnjem slučaju mogu da podelim u 4 grupe. Prva grupa akata su planska dokumenta, to su planske odluke, 3 odluke od toga je odluka, razmatraće se odluka o pristupanju i izradi pojedinih detaljnih urbanističkih planova i imamo jednu odluku za koju smo već radili pripreme i ona ide pred odbornike Skupštine opštine. Druga grupa bi pripadala set poreskih akata koji su pre svega zakonska obaveza i postoji terminološki, odnosno rok do koga moraju da budu usvojena. Treća grupa akata koja će se naći pred odbornicima su pojedinačna akta, to su rešenja i to su kadrovska rešenja na predlog kadrovske komisije i imamo par normativnih akata koja će se takođe naći pred odbornicima Skupštine opštine. Ne bih imala tu nešto posebno da dodam, ja ne bih sad išla u tu učitanje tačaka dnevnog reda, jer sa svim je stvarno izlišno i mislim da je to postao jedan stereotip. Rekla sam da su akta podeljena u 4 grupe, da imamo takođe i taj izveštaj sa kojim upoznajemo odbornike o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci, to je takođe zakonska obaveza i ja se ne bih mnogo upuštala u detaljniju razradu svakog akta ponaosob. Približava se kraj godine, sigurno da će do kraja godine biti održana još jedna sednica na kojoj će biti usvojen i budžet za narednu godinu. Ja ne mogu da kažem da li će biti usvojen budžet za narednu godinu, naravno da u decembru po agendi i po rokovniku imamo na razmatranju budžet za 2022. godinu, on je u pripremi. Ja samo malo pre nisam napomenula da je kompletna procedura ispoštovana, znači sve resorne komisije su razmatrale akta koje će se naći pred odbornicima Skupštine opštine, a takođe moram da naglasim da smo ispoštovali i proceduru, da smo imali javnu raspravu po određenim aktima koja zahtevaju javnu raspravu i onoliko vremenski koliko je to zakonom predviđeno.